Jel govoriš engleski? Ne. Ne, maltretira me pola sata, ne znam šta hoće. Nešto mi priča, nemam pojma šta hoće, bre. Cijelo dan mi nešto priča. Ja idem tu do Zagreb. A Zagreb, da. Da, da. Može Halb, Halb. Hagway. Odakle je, pitaj? Koja zemlja? Da, da, da. A odakle? Gdje te voziš, do? Od usnijeći rabata, nema pješta. Ja idem do Zagreba. Do Zagreba? Okej, okej. Sve u redu, dobro. Čekaj, čuče, gdje mi ovo? Što je bilo? Ukrao ga auto. Kako ti ukrao ga auto? Ili ima neko još unutra? Niko, sigurno. Sigurno, 100%. Kako ti? Vozilo BG 617928 Vectra GT. GT, boja. Crvena, trula višnja. Trula višnja boja. Samo. Koje ukrade? Pa nemam pojma, druži, stajali smo ovdje, nisam. Stani. Imamo patrolu malo višnje gore, znaš. Nije problem, sad će oni. 10-12 ste primili, znači... Patrola je gore. Pa sam ostalo upalio na ovu. Patrola. Imaš oružje? O ne, no prijatelj, beba vidim ja. 431 J463. Stani. Patrola je gore, u redu je sve. Dođi samo kod mene. Daj mi auto, ba ne možeš. Ne, evo ga, vraćaj ga patrola. Tu negdje kod vas treba da bude. Neko ukrade auto. Ma sam bio, majke mi. Tvoj auto? Jest. Jes? Čaj kad te pitam. Jes. Jes tvoj, stani samo vamo. Nije mogu od patrole. Ma nije bio samo majke mi. Baš majke mi. Čekaj, jes ti izgleda lopo, majke. Daj mi ključ, bo. Si stavio ključ u kolima, šta? Pa ja, ostalo upaljeno. Pa kako ostaviš upaljen auto? Patrola, znaš, ne možeš da ode od patrole, gore je patrola. On kaže da te zna. Ne, gospodine. Ne, kunem se, bogom, ne. Nemojte da igrate neku igru. Ne, ja sam mehaničar, ne znam nikog, boga mi. Ma nismo išli zajedno, nemoj me zajebavati. Ej, nemoj se zajebavati. Ma ne, ja sam išao sam. Kako mu ime? No. Mirko. Marko. Marko, evo je lična karta. Kako ste zove? Da, Marko Nestorović. Marko. Ej, nemojte se zajebava sam. Čovječe, bre, pa išao sam s tim, bre, smo pevali zajedno pesmu. Kako nismo? Ti kažeš da ga znaš, on kaže da te ne znaš. Što lažeš, bato? Što lažeš, bato? Ko je s kim? Ja. On je meni sumnjivo. Ko je? Jel ona s njim, ona s tobom? Ko je lovno? Samo nije. Koje kombinacije? Nije, bato, nije sa mnom uopšte. Evo, ne, ja sam s njim, bre. A što lažeš, bato? Ti si pošao s autom mojim, mene dostaviš. Što lažeš? Koga lažeš, bre? Što lažeš, ide mi servisa, bre? Što me laže? Znači, ne znam, ne znam kako nijem se poginuo od ovoga sad. A ne znam, nikog ne znam. A ti ga stavio auto i ti idem do WC-a? Nisam stao i nemoj me bavanja. Nisam stao. Dokumenta? Što me ne znaš? Nemam dokumenta. Centrala, sumnjivi su mi momak i devojka, ni jedno ni drugo nemaju dokumenta. Vozilo je pokušano da se otuđi. Što lažete? Što sam gore, brate? Pa šta gore, što lažeš? Ukrosi mi auto, niti je moj auto. Majstora, može da idemo u servis sad. Evo, vidi, brate, i servis da idem. Evo, pa ne, imaš ti dokumenta, ja razumijem tebe. Sve. Ali on tvrdi, zna kako se zoveš i tvrdi da te pozna. Ukrao auto, ne poznaje me 100%. Idemo. Tako, sad namjerno samo da bi me namestio sad. Idem na šta hoćete, na detektor laži, na sve živo. Sad ti kada odeš mi kola jednoga. Prijatelj, ja vidim fali ili šta u kolima. Samo malo kolega, zašto tvoje posao. Sada ti fali kad smo s***o jedno. Eli, ko znaješ njih dvojicu? I know you, this is my friends. I know. Šta, oni ti ko, što laži za to? Ne znam, ne znam. Ne znam. Koga znaš? Znaš njega ili njega? Gospodine, ne znam nikoga. Kunem se, bogom, ne znam nikog. Ako znaš njega, kako njega ne znaš, a i on njega zna? Nisam ništa šta kri. Nisi ništa šta kri. Nisam šta, nisam povezao nikoga. Nikoga nisam. Ne, na kameri si. Dođi, druže. Nemoj da se ljubiš, aj ljubite druže.